Selo Potpeć, vrata velike drvene kapije, otvorila nam je domaćica Radmila Jovanović i najljubaznije ugostila u svom zaista lepom ambijentu. Prizor zaista kao sa razglednice, sve je na svom mestu, a cvetne staze besprekorno uredne. Radmila svoje penzionerske dane ispunjava upravo sređivanjem dvorišta, pa je tako i zasluženo nagrađena u kategoriji najlepše seosko dvorište. A prijavio me unuk, prvo on sliko, imao malo neku kameru i sliko, on i predao i unuka mi isto ušće i ona. I oni su posle preko svojih sigurno lajkovali. Nisam se baš nadala da ću dobiti, ali kad su posle rekli da koliko ima lajkova, da smo dosta, znaš, ako ajde. Opet nešto nisam bila baš, otko znam. Skromna je Radmila, ali i brižna za svoje zasade, koje, kako kaže, svaki dan vredno zaliva i kao i svi trudi se da ih sačuva u ovim tropskim danima. Kreativnost joj je baš naklonjena. To sami radimo i to volim isto što sam pravila gore one stepenice one i ovo drveta i to sve sama. A gde vi nalazite inspiraciju, ideje? Pa nađemo, da viš unuk mi nađe i on ide gore na jezero i gore donio od ozgo onih panjeva, oni što su baš lepi. Od ozgo i tako, voli on i onda kad nađe nešto on donese lepo i eto. Zaista dosta detalja krasi ovo dvorište i može se reći da je nagrada ipak otišla u prave ruke, iako je konkurencija u ovoj kategoriji bila jaka. Kategorija samog seoskog dvorišta posebna. Ona naprosto iziskuje mnogo više truda i pažnje nego što je to gradsko dvorište. Ljudi koji žive na selu imaju neke svoje svakodnevne obaveze koje moraju da ispune u toku svog celog dana, a opet nalaze vreme, nalaze snagu, energiju, a volju i želju da se posvete i uređenju ovih dvorišta. I zato je meni posebno drago što ova seoska dvorišta zaista izgledaju impresivno. Na njima se vidi koliko ovi ljudi zaista ulažu pažnju, koliko posvećuju i gajanju samih biljaka i kao što je gospođa rekla i nekim novim detaljima i trude se svake godine to obogaćuju i da doprinesu ovakvom jednom sveobuhvatnom izgledu. Uživali smo u ovoj poseti i prelepom ambijentu, a nakon kraće pauze uz osveženje pozdravili smo se sa našom domaćicom koja nam je obećala da će sledeće godine konkurisati opet, ali kako kaže, uz još bogatiji sadržaj u svojoj avliji.